Eto, nadamo se da smo vas motivisali i pokrenuli i već od sutra da krenete da li kod kuće ili u fitness centar bilo koji odaberete da vežbate. A sa ciljem da se što pre prikupi novac za lečenje 15-godišnjeg Save Đuranina, fudbalski klub Fruškogorac organizuje humanitarni turnir u malom fudbalu. Kada nas očekuje turnir i kako svako od nas može da bude deo te humanitarne priče, pitamo novosadsku dežurnu ekipu. Dobro jutro Milana, tebi i celoj ekipi. Kog dana i u koliko sati nas očekuje humanitarni turnir? Dobro jutro od novosadske dežurne ekipe, vama Ana Ena, dobro jutro i svim gledocima jutarnjeg programa. Pa humanitarni turnir za Savu Đuranina se naziva, odnosno organizatori su ga nazvali Vaskršnji turnir, s obzirom na to da nas očekuje pa negde od 15.30 časova u nedelju, dakle na Vaskrs 16. aprila. I nekako praznici su zaista pravo vreme da se pokaže najviše humanost, pogotovo kada je naš sugrađanin u pitanju koji je na pragu srednje škole, kao što je to slučaj sa Savom Đuraninom, a kako možemo da budemo deo cijele te humanitarne priče, jer nekako i publika, a i takmičari mogu da prikupe novac, odnosno doniraju novac. Reći će nam Stefan Štrbac ispred fudbalskog kluba Fruškogorac. Dobro vam jutro, hvala na izvanom vremenu za naš jutarnji program. Dobro jutro, hvala i vama. Pa evo, drugu godinu za redom fudbalski klub Fruškogorac za Vaskrs organizuje humanitarni turnir. Ove godine sredstva ćemo da prikupljamo za našeg sugrađanina Savu Đuranina, kao i prošle godine. I ove godine Vaskršnji turnir igra se baš na dan Vaskrsa, jer to je sad neka simbolika i nadamo se da ćemo tu tradiciju negovati u narednim godinama. Predviđen je početak turnira za 15 časova, za 15.30. U 15 časova je predviđena tucijada. Znači, molimo i sve i učesnika i kogod želi da ponese svoje jaje, jer će pre početka turnira da se odradi tucijada. Znači, ispoštovat ćete taj tu uskršnju tradiciju, te uskršnje običaje? Pa da, gledamo da bude sve kako običaj nalažu. U 15.30, kažem, predviđen je početak turnira. Turnir će se igrati ovde na travnatom delu terena. Teren, malom futbolu, tako? Na malom futbolu, tako je. Ovaj veliki teren će biti podeljen na 4 manja. Igraće se u sistemu 5+1. Svaka ekipa može da ima i nekoliko izmena. Biće ekipe podeljene u 4 grupe. Grupnu fazu će prolaziti prve dve ekipe i kasnije će ići eliminacijna faza, tako da jednodnevni je turnir. Počinjemo u 15.30 pa dok ne završimo, pre mraka. Do kada mogu da se prijave ekipe i postoji li neki preduslov ili evo možemo i mi kao neka ekipa Radio Televizije Vojvodine da se prijave? Prijava ekipa traje do petka uveče, faktički do 14. u ponoć, kako bismo imali vremena jedan dan, dva, da vidimo koliko je broj ekipa i da ih podelimo u grupe. Prijava se vrši u centru Sveske Kamenice u kafiću Alibi i kotizacija je 3000 dinara. Može da se prijavi svako, tako da nisu potrebne samo fudbalska znanja, nego pred svega rezultati u drugom planu. U prvom planu da se prikupe sredstva za lečenje Save. Tako da... Na koji način će se prikupljati? Evo, tom kotizacijom, ali i publika će moći da donira novac. Na koji način? Tako je, za celokupno trajanje turnira moći će da se kupi i hrana i piće, koje će takođe sva prikupljena sredstva i od toga biti donirano humanitarne svrhe, kao što će biti i kutija za donacije, gde će svako ko naiđe, prođe, dođe, učestvuje, moći da ubaci i u kutiju novčana sredstva, tako da ćemo i od kotizacije, i od hrane, i od pića, i od kutije sva sredstva da doniramo na kraju dana za lečenje Save Đuranina. Se već neko prijavio od ekipa, kakva je inače zainteresovanost kada su ovako humanitarne priče ovde kod vas u Sremskoj Kamenici? Pa, znate kako kažu da je prve godine najteže, mi smo prve godine bili malo skeptični po tom pitanju, ali smo imali 16 ekipa, ove godine, iako nije kraj prijave, već smo dostigli taj broj 16 ekipa, tako da ove godine će da bude više ekipa nego prethodne godine. Pa, ima zainteresovanost i malo je nezgodno što je baš na dan Vaskrsa, jer dosta ljudi putuje i nije tu i negde s porodicom, ali ima dosta i ljudi koji su tu i koji generalno i vole fudbal i vole da pomognu, dođu malo, istrče se s nama, druže se i da nekom pomognemo. Evo za kraj da kažemo, Sava Đuranin ima 15 godina, kao što sam ja rekla u najavi na pragu je srednje škole, za čega mu je najviše potreban novac u ovom momentu i kako je njegovo stanje? Pa novac mu je potreban za lečenje, za njegove tretmane, terapije, ortopedska pomagala, jer su mu potrebni u kućnim uslovima, za specijalističke preglede, znači bukvalno za kompletno njegovo dalje lečenje, jer se njemu u 2018. godine stanje naglo pogoršalo, tako da mi ćemo pokušati na ovaj način
koliko god možemo da prikupimo sredstava i da mu pomognemo, a pomoći ćete mu. Nekako, važna je ta volja i nadamo se, evo, da iako je Vaskrs, da nekako onako posle te porodičnog tog ručka da kažemo ljudima da dođu. Dakle, od koliko časa, još jednom da ponovimo? Od 15 časova je skup, od 15 časova i 30 minuta počinje humanitarni vaskršni turnir na stadionu Vus Klub Škurac. Hvala puno na ovom razgovoru i svaka čast što organizujete ovakve humanitarne priče. Hvala. Hvala. Eto, dakle, imate priliku da dođete od 15.30 časova u nedelju, dakle, tamo negde posle porodičnog ručka, zajedno sa vašom porodicom, sa prijateljima i sami prosto možete da dođete ovde na terene fudbalskog kluba Fruškogorac u Sremskoj Kamenici i da, eto, tako tokom najvećeg praznika hrišćanskog zaista budemo onako humani, pokažemo humanost i da prikupimo što više novca za Savu Đuranina, a evo neka motivacija neka za i nekako podsjetnik da treba svi da budemo u nedelju tamo, bude tako što ćemo odmah evo sada, možete vi to učiniti da gledalci, poslati 561 na 3030 i tako isto donirati novac za Savu Đuranina. Toliko od nas za ovo uključenje.